Dobar dan, dragi moji gledalci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Sve vas verne pratioce pozdravljam. Evo danas je, da kažemo, jedan lep dan. Evo provodimo tu kod hrama. Malo da promenimo, da kažemo, i lokaciju i malo je da se napajemo nekom duhovnom energijom. S obzirom da znate da sam mnogo toga obišla tokom prošle nedelje. A i ovim putem ljudima koji putuju, tačnije večeras prema Trdušu i obilazak manastira Ostrog i sve, da kažemo, svetinju, želim i srećan put. A i vama, verni mojim pratiocima, čitam vaše komentare. Neki su mi komentari ovako, da kažem, i slatki, i smješni, i zanimljivi, interesantni, puno vas pozdravljam i želim vam puno sreću. Tačnije je danas ko slavi rođendan i, da kažem, imamo puno rođendanaca, aprilskih ovnova i aprilskih ovnovica. Pa čini mi se da svih ovih dana unazad i unapred ćemo čestitati bukvalno do 20. aprila, a posle ćemo čestitati bikovima. Da kažem, vrlo malo imam bikova, koliko imamo ovnova, vaga, jačeva, vodolija, riba, da kažem, onako barem u nekom mom krugu ljudi. Ajte, mi vam želim puno sreće, podrazumeva se, puno zdravlja, uspeha, birićuta, napretka i da sve nečastive sile odu iz vašeg života, jer mi imamo danas cijele mjesece u znaku Blizanca, tačnije, evo sad ću vam ovako kazati, 15.41, ja i moj verni snimatelj Vladan, mi se nalazimo, eto, kod hrama, eto, što se kaže, i negde smo želeli, dogovorili se da snimimo nešto novo, nešto lepo, jer pogotovo što vi svi u neko vreme unazad mi pišete češće oko ove situacije, oko dece. Mi smo tačnije rekli još u januaru mesecu, u februaru, martu, da sam jasna bila da će od u prvi kvartal od 5 mjeseci biti jako teška godina, znači računajte do kraja maja meseca. Ja se tek posle uključujem od maja do kraja godine kakav će biti leto i, da kažemo, apsolutno. Ne kažem da sam bila površna i tekako sam bila temeljno u mojim prognozama. Vi koji ste pratioci, koji gledate samo jednu emisiju, preskačate mnogo emisija, morat ćete se vratiti na sam početak 24. godine, kako sam ja predviđala, da bi negde bili upućeniji. Moji verni pratioci koji pomno prate čim im izađe zvonce, emisija Vizionarsko vreme, automatski se uključuju i tako da su ti verni pratioci uvek upućeni i nema potrebe da mi radimo retroperspektivu. Što nam nije teško, ali to iziskuje da mi ne možemo to raditi da biste vi razuveravali. Apsolutno, imamo ceo kompletan materijal, imate sve i samo se malo pobliže informišite da me ne bi ovako pitali pojedinci. Ok, imamo vikend pred nama, želim vam srećan vikend svima vama, veroispovestima, i sa zakašnjenjem malim čestitam, da kažemo, muslimanima Ramazan Barjam, šerif, da im bude u sreći, u napretku, u veselju, u miru, jer se ja sa zakašnjenjem danas i uključujem, a to je bilo 10. aprila, a ipak je danas 12. april. Mi već sa 14. aprilom, već sa nedeljom, imamo velike promjene. Ja sam rekla vama da kako ide retrogradni Merkur, mi imamo gluve telefone na nebu i tako se mi ponašamo, da kažemo, na zemlji. Evo, recimo, ako je nešto moje ostalo negde, pa se moramo ponovo vratiti po to. I to želi zaista, taj retrogradni Merkur to radi od nas. Znači, uvek moramo da ponavljamo nešto. I čak što više, ovaj put jeste malo zeznuto ako se negde putuje. Može da se desi da u tom putu uvek imamo nešto kao gubitak dokumenta, gubitak naših ličnih stvari, pa da moramo ponovo da se konsultujemo sa tim ljudima tamo gde smo putovali. Tako da generalno imamo takav problem i u saobraćaju, što apsolutno iziskuje kvarove u saobraćaju. Znači, ne samo da kažemo instalacija, nego mogu da budu vozila vama neispravna i da negde stanete na pola puta, ni tamo ni ovamo. Retrogradni Merkur je još uvek prisutan do kraja aprila meseca i on negde ovnove prve upozorava, rakove, jačeve, vage, pa tek onda, da kažemo, ostale zodijačke znakove, vodolije, ribe, blizance i navamo. Prvi znak ima ovan, to je kardinalni znak. Prvo polje ide kroz Merkur, kroz njegovo sazvježdje. Podrazumeva se da je tu ovnovima sada, da kažemo, bazična situacija koja je počela, da kažemo, od 8. aprila, kad je prva apokalipsa bila Sunce u vašem zodijačkom znaku, pa negde ovnovi sada imaju ključnu godinu, 24. jer ova apokalipsa je zaista pre toga bila 25. marta, što znate i sami, punog mesa znaku Vage,
I zato se ovoliko dešavanje jako negativne ubistva i evo da kažemo nestanak još dece u smislu nestanak sa ovog sveta. Nažalost, ali je tako, gde nam mala dečica upokojavaju se, čak i mladi ljudi, baš mlada deca od 13 godina, 12 godina, 17 godina, pa i da kažemo mala deca, baš mala, kako sam rekla, od 1 godine do 15 godina imamo tu decu do kraja maja meseca, nažalost, u problematici. Ja sam jedini vizionar na svetu koji ovo baš detaljno pričaju, vam objašnjava, gotovo da niko to nikad nije ni pričao na tu temu, niko nije bio tako opširan da govori detalje, srž u metu, da kaže to će biti tako, imamo decu u problemu, imamo te lokacije u problemu, što vidite i sami. Skoro me neko pita u komentaru zašto Zemun. Ok, ja se rukovodim planetama, znači sve ove planete koje su na nebu, one utiču na mesta i lokacije gde će biti nesrećnih okolnosti, kao što vidite i sami. Nešto što mi ne možemo da sprečimo, to su nesreće, naravno, smrtni slučajevi, problematike ove ili one vrste, možda krađe, možda problem sa strujom, možda sa vodom, možda nastrada neko dete, možda ubistvo neko bude. Eto, to je ono što mi ne možemo to nikako da sprečimo. Ja sam tu uvek da vam to kažem i da vas negde pripremim da ne paničite, ali da vi hladne glave negde shvatite da ja kad sam s vama, vi zato i ne paničite, znate da i najteža, brutalnija prognoza Tomašević Marina je takva kakav jeste. Ok, mi sad već od nedelje imamo teritoriju Vračara, pa imamo prema Zvezdari, pa Palilula, dole da kažemo isto Savski venac, imamo ta burna dešavanja, pljačke, krađe, probleme, ove ili one vrste koje su ovakve ili onakve. Mislim da te teške kad kažem onakve. I zato gledam da vam negde ublažim psihu. Deca su nam napadnute 3-4 godine, da kažem da ja pratim kao vizionar u kontinuitetu. Tu ne možemo da otvorimo efemeride, tu astrolozi i moje kolege se time ne bave. Oni se bave globalnom dešavanju, kao što ja nekada globalno kažem, dešavanja će biti ta i ta. Za sada imamo blaže zemljotrese, a kasnije sam vam rekla, maj, juni, mesec, imat ćemo naravno teže zemljotrese. Ali o tome ćemo pričati, nije ni vreme sada da trošim energiju i vreme na tu priču. Ako bi se globalno isključila danas s ovim petkom, gotovo da bi rekla da je godina jako teška i obeležava uvek neki slučaj, a Bog najbolje zna, mi smo i dalje u postu, da kažemo, pa katolici su izašli iz posta, muslimani su izašli iz posta, mi ostali smo u postu do 5. maja. Tako da, mi do 5. maja imamo najviše iskušenja, znači mesta i lokacije, Grčka, Italija, Francuska, mnogo neteža, mnogo problematike i politička sama situacija neće biti, da kažemo, sjajna, kako ni kod nas u Srbiji, u Beogradu tačnije i dole oko Kosova. Situacije su teške, znate, april, maj mesec i sam kraj aprila je jako negativan i jako su negativna dešavanja. Također mi ulazimo u maj, jako negativna dešavanja, juni negativna dešavanja i imamo i smenu LM Jupitera koji ulazi iz sadržaja blizanaca sa 21. 2. majem, da kažem i samo i Sunce i Jupiter smenjuje novu energiju, donosi gotovo svima nama. Venera kad bude izašla iz znaka Ovna, ona će ući u znak, da kažemo, Bika i donosi totalno materijalna dobara, vrednovanje ljubavi, ona je tu, da kažemo, sa Jupiterom, barem jedan mali period, početkom maja meseca će imati konjukciju, što će to biti mnogo bitna i ključna dešavanja globalna, ekonomska u svetu i dešavanja, da kažemo, i bankrota i fijaske za neke zemlje, znate. A pojedincima je to beričutan period koji će biti obeležavajući tokom aprila i maja meseca kad su finansije u pitanju, uspesi koji će se onako zidati jedan za drugim. Venera u Ovnu je za ljubljive prirode, sad i odmah, brzina, ovo je mlad mesec u znaku Ovna, kad bude bio u znaku Bika, nekako ćemo temeljnije razmišljati o materijalnim dobarima, tako da svi privatnici će tek tada razmišljati o ulaganju svojih financija, kako da li će se to njima isplatiti, a ovaj period sada je naglih otkaza, čak i sami ljudi daju otkaze, jer tako je svuda rasprostranjeno, kako kod nas, da kažemo u Beogradu, raznih firma, također i u svetu. Dešavanja koje su gotovo pred nama ništa nisu lepa, mi moramo da sačekamo tamo tek 26. godinu, pa da kažemo da dolaze neka majde, po znacima navoda, malo bolje vremena. Pojedincima će ova godina biti jako lepa,
Pojedinci će se, da kažemo, ostvariti kao roditelji koji nemaju za sada decu. Pojedinci će stvoriti mnogo toga koji nisu mogli do sada da stvore, to da znate. Ali isto tako moramo da pričamo i o ovoj situaciji koja je za sada teška. Ovo leto je teško za kupanje, ovo leto je teško za putovanje i te još teže je za reke, mora i, da kažemo, bazene. Tako da će tu biti dosta, da kažemo, davljenja, neprijatnosti, nesreće. Kao što znate, evo javio se saobraćaj. Moramo da vodimo računa i sad će oko nas da bude raznih budala, pijanih, ludih, otkačenih i na granicama će biti zastoj. Kada negde putujete sad u ovom periodu pre Vaskršnju post, ja vam želim puno sreće i uspeha. Biće kud i kamo napetija situacija na granicama i prema Crnoj Gori, kada se namenimo i prema Grčkoj, i prema Nemačkoj, i prema Austriji. A i kao što sam rekla, imamo negde u svetu, kao što vidite sami, 4-godišnja doba, pa negde, Boga mi, počinje sad ovo vreme i sneg. Ok. Ovo sunce ove godine je štetno, tako da znate, znači ako imate alergijske probleme sa alergijama, možete imati baš probleme sad ukoliko već sutra, jer ovaj mesec kad bude bio u znaku raka, utorak, pardon, nedelja, na ponedeljak, tačnije nedelja, popodnevni časovi, sad ovako govorim iz glave jer sam ja to sve prelistala da vidim šta se konstelacija, kakva je na nebu. Tu će biti dosta rasprava familijarnih, rodbinskih, tako da očekujte neočekivano. Opet kažemo nedelja, ponedeljak, utorak, dosta rasprava u nekim porodičnim domovima. Zato gledajte i nastavite na tome da se negde izdignete od te nervne napetosti koje će biti među svima nama, problem sa stomakom, da kažemo virusne infekcije, a alergije će gotovo biti sada svima koji su podložni tome, mora da se pazi, jer će bolnice u ovom periodu biti pune kako Tiršova, kako urgentni centar, klinički centar, kako kod nas u Beogradu, tako i u svetu, to da znate. Tako da ću u sledećoj emisiji pripremiti dodatne još dešavanja, ta ću raditi na vaše potraživanje generacije. Jeste i to pitali me i tražili ste to, jer to negde volite da čujete. Jer ja ću vas pripremiti koje generacije će imati uspeh sad u ovom narednom periodu za potpisivanje ugovora. Podrazumeva se kada prestane retrogradni Merkur, tada potpisuju ugovor za bitnije ključne stvari, ulazak u novu vezu, nikako pod retrogradnim Merkurom, zato što kad ste nekog upoznali i znate ga, on vam nije retrogradan. Ako niste još bili nikad sa tom osobom, ne možete ući pod retrogradnim Merkurom, jer to gotovo ne može da da nikakav kvalitet veze. Kvalitet veze je na nuli čim krene Merkur direktnim hodom. Možete pričati, možete izlaziti, družiti se, ali moj savjet, ja savjetujem vi kako hoćete, nikako pod retrogradnim Merkurom ne ulaziti u nešto potpuno novo. Ja ne obećava vezu na dugoročnost, ne obećava gotovo ništa. Mi znamo svi šta je retro, retrogradnost je nervoza. Moramo se dva puta vratiti, da kažemo, u banku, dva puta u poštu, ostavimo novčanik, izađemo do prodavnice, ponovo se vratimo, dođemo na kasu, glumi telefoni. Ako smo negde, da kažemo, u kafiću, konobar nas ne razume, tako da, eto, to su te retrogradnosti, kvarovi, troškovi, problemi, kao da se vraćamo na neki početak koji je bio negde, da kažemo, sa početkom marta. I morate shvatiti da je jako dugo Merkur u ovnu, već od 5. marta je tu i evo vidite šta je on, kako je on eskalirao. Rekla sam i za ovaj slučaj, ovo su sve dezinformacije, ovaj slučaj će zaista ovog deteta obeležiti godinu 24. zato što je ovo jedna kilometraža, jedna negativna priča, jedna teška priča, zašto se mi ne uvlačimo u to jer ima previše dezinformacija i nešto što ništa nije od toga svega tačno. Ja molim Boga da tu negde oko Vaskrsa se neke stvari dese u korist ove porodice, pa da se tu više raščisti ko je kriv, ko nije kriv, kako se to sve ispodešavalo. I zato mi sada svi pomno pratimo i ćutimo. A i vidite sami koliko stradanja ima, ne samo tog deteta. Evo zašto kažem i jasno apel vam dajem na vašu decu koja se sada razdražljiva, buntovna, bezobrazna, koja je sada ne mogu da uče u školu, koje ne žele da pokađaju školu, koje lutaju, koje skitaju, koje piju, koje se drugiraju, koje ulaze u loše društvo. Mi zato imamo problem kada su nam deca u pitanju i mlade. Također imamo i starije ljude sada izložene infarktu, moždanom udaru, probleme sa kičmom, probleme, da kažemo, sa nogama, sa venama, oticanje, nagle izdržavanje tečnosti, znate. A mi kad pogledamo, imamo sada i u pripremi, da kažemo, pun mesec, koji baš neće biti, tako sjajan, u znaku je Škorpije,
E to onda daje i krvoproliciju, ljubomoru, posesivnost i napetost. I ovo su periodi sada ljubomore, posesivnosti, napetosti, međuljudskim odnosima. I ovo je period razvode brakova. Čak što je više, ako si vraćate bivšu partneru, opet pokušavate nešto, a i tu negde ne ide kako treba, niti će ići kako treba, jer i Sebrin je u ovnu, Venera je u ovnu, Merkur je retrogradan u ovnu. Čim je retrogradan, ne može, on pomaže. Svaki dan je na manji stepen, on ne može da da napredak ljudima. On je dobar samo ako vraća neki novac nam nazad, ako nam daje neku dobru nagradu, neko rješenje nečega što nismo u martu rešili. Ali nikako ne može retrogradan Merkur da donese dobru energiju. I zbog toga se sve dešava to što se dešava. Mi imamo u roku 10 dana dva teška pomračenja, znate, punog meseca u vagi i sada sunce u ovnu, to nije ni malo naivno. Tako da svi znaci imaju jednu tenziju, jednu energiju, da kažemo, negativno i samo ljudi koji su bili na svetim mestima i koji odlaze, napajuje se time i izaći će iz sela ove problematike. Ja u to prosto verujem i to je tačno. A dragi moji, sad ću ovako da kažem za neki bliži naredni period koje generacije će sada moći da uđu u neku ljubavnu priču, a posle ćemo u sledećem mislim bit će nam tema malo ozbiljnija. Ovo je sada da kažemo ljubavna tema, generacijska. Ovako. Sada ću pričati o mladim ljudima. Stari ljudi ne moraju da se ljute na mene. Ako su vam čak i deca ta godišta da su sama i da su u trenutnom nekom zastoju, pa pošljite makar za njih, jer ja sada ću da 40. 50. 60. stavim po strani, tako treba, iz mnogih određenih razloga, jer ova emisija je sada za 70. 80. 90. i 2000. Ovako. Vi koji ste sami, 21. april je za 70. generacija i sam kraj aprila i početak maja jako bitan za ljubav. I čak i za obnavljanje bivše veze koje se sada može itekako u vašu korist krunisati kasnije brakom i ozbiljnom vezom. Ovo je generacija 70-ih, od 70. do 80. kompletno cela, jer Uran u vagi je bio, pa je bio Uran u znaku Škorpije. Tako da obuhvatamo oba dva Urana u toj generaciji sa naravno 2,5 godine i Saturn uvek boravi u jednom znaku, to se podrazumeva i zbog toga tako i kažem, da sada to nezadovoljstvo, dugo čekanje, čak je ovo odličan veličatan period i za finansije i za uznapređenje na vašem poslu i rješavanje konačno nekog zastoja koji je bio, znači od 21. aprila kreće, ceo maj je na vašoj strani. Pritom, znam zbog čega to pričam i tamo će Jupiter biti tu u znaku blizanca i ta generacija ide uzbrdo. Od 80. do 90. mogu da kažem da od kraja aprila, upravo tačnije pred Vaskrs, ajde kažemo to za nas hrišćane, ali ovo važi za sve veroispovesti, tačnije 5. i 6. maj, tu je Đuđevdan 6. maja, koga slavi i srećno vam bilo, unapred vam čestite, ali Markovdan 8. maja i naravno Sveti Vasilije koji s nama slavimo i milost 12. maja, ali je predaleko ja se dodo. Znači tačnije od 5. maja, imamo i tu presek planetarni, imamo direktno već uveliko sa krajem aprila i Merkura, tako da je maj mesec i beričutan i od 80. do 90. Ovo važi čak i za godište 75. 6. 7. koje ako planirate nešto poslovno, da otputujete, da popišete neki ugovor, pregovor s inostranstvom, izvolite slobodno, vaših je da kažemo 5 minuta sreće. 80. i 90. i tekako vam se sreća smeši na ljubavnom planu i čak što više simpatije što god imate, vi ćete sada to realizovati u vašem, da kažemo, korist. Generacija 2000, 2001, 2002 i 3. i 4. Ti mladi ljudi će sada malo se rasteretiti od ove jedne stege i ove jedne napetosti, tako da mi se to sviđa što to počinje, da kažemo, već sa 10. majem. Evo, imate ovu emisiju unapred pa da znate da ćemo biti kud i kamo bolje energija nego kakva je sada. Sad je u totalnom padu mnogima i ja sam toga potpuno svesna, zbog toga sam i danas izašla pred kameru da vam to kažem.
Mlađi će malo biti na peti, 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16 godište, tako da te deca će malo još biti u problematici. Neka deca su tu još i bolesne, nažalost, jedan želim da deca ozdrave i da se nađe rješenje za svu moguću problematiku ovo zemaljsku. Kako vama želim, tako želim celom svetu da kažemo apsolutno svi heroispovesti. Ratovi nam se nastavljaju, problematika se nastavlja, gotovo da ništa lepo ne vidim i zbog toga ćutim ovoj emisiji i nadam se da mi to ne zamerate. A ono što ću kazati da ovnovi imaju ključan mesec, među njima su blizanci, među njima su lavovi, srećevi, među njima su vodolije. Iskoristite. Ja ću se mnogo poslije baviti financijama sa suncem ulaskom u drugo polje financija, to je već u 20. aprila. Pa tako da malo sad ne bi zanemarili partnerske odnose i nešto da noćete kao neku vrstu gušenja, ja ću te posle ostati sami, jer posle kada vi budete želeli i težili, neko će se totalno povući iz vašeg života, pa da ne bi, da kažem, prostim rečima rekao da sada ne uprskate nešto, mnogo zavisi do vas, još kad uđe Mars u sadržaj znaka ovna, da ne brzete, jer ćete biti više, da kažemo, nekontrolisani u nekim stvarima, u nagonu, nekada ćete preterivati u nekim stvarima, ovo važi za poznak ovna. I zato kažem, pazite sada kako se ponašate, jer vaša Venera u vašem sadržaju sada daje, Venera u Biku daje novac, već od 5. da kažemo maja, pritom u bliznicima daje velike pokrete, tako da ne uprskate negde, da ne kažem da ne userete daleko bilo. Dragi moji vikovi, imate odličnu energiju od 20. aprila, zato što sada ova energija je katastrofalna i ja jedva čekam da se izvučete iz ove situacije koje se sada u jednom zastaju, kako financije, kako da kažemo čak i ta. Ali mi se sviđa što vam emotivne situacije idu u susret, kako god da je tajna ovakva, onakva, bit će prelepo u narednom periodu. I tako da negde generacije poslušajte, jer vi... Dragi moji, eto što se kaže da se prekrstimo, eto usred moje priče. Bože, neka nam Bog bude na putu i na pomoći, blagoslovi svima nama. Dragi moji bikovi, baš kod vas, kako interesantno. Znači, želim vam puno sreće, vi generacije koje ste čuli, znači, spadajte. Znači, sve ovo znači za svih 12 zodijačkih znakova godišta, za ljubav, za financije, za pregovore, za dogovore. Čak i sad ako ste neki posao otkazali, apsolutno vas čeka nešto mnogo bolje i mnogo bolja energija. Blizanci im idu, da kažem, iz krajnosti u krajnost, od prijatelja, preko prijatelja dosta, da kažemo, lepa dešavanja. Ćete imati možda malo napetija situacija, ali blizanci trebate kako da iskoristite ovaj period koji je pred vama, ali kad uđe sunce u 12. polje, ono će vama dati dosta mističnosti, tajnovitosti, ali dobro, Bože moj, u ovim godištima koje ste sami, iskoristite to, jer to opet ide vama u interes, ali moram da kažem da će doći vaši 5 minuta. Rakovi, lavovi, device, vage, škorpije, strečevi, jačevi, vodolije, ribe. Rezime moje cele priče. Imate godišta koje će sada da krenu već od 21. aprila, jedna uzlazna linija. Generacije 40. 50. 60. treba bukvalno čekati kraj maja. Evo da kažem i za vas, kad je u pitanju zdravlje, jer vašu generaciju, sada planete trenutno, nisu vam naklonjene, da ne kažem da vas napadaju planete, nego nisu naklonjene i valjano je sada da mirujete 40. 50. 60. samo će sada imati mnogo bolju energiju finansijsku, već u 25. aprila, eto to mi se sviđa, a ljubavna situacija tek tokom maja meseca, vi koji ste sami, koji ste usamljeni, usamljene, tako da znate da opet ovaj gore vidi sve i gleda sve. Dragi moji, ovako da vam kažem, nemoj da se bojite pomračenja. Pomračenje donosi kraj. Kraj čega? Kraj svega lošeg.
U našim životima, ako je nešto bilo jako teško, ako nismo mogli da prosto krenemo napred, ovaj ciklus je zatvaranje, sunce uvek zatvara i ono traje 6 mjeseci. To se podrazumije da mi do kraja ove godine, 24. imamo ove dve epokalipse koje su se dogodile, znači sve završava se nešto, neko stanovanje koje je bilo tu dugo, neki posao koji je bio dug, neka toksična energija u kolektivu, radu, dinamice, sve čime smo se bavili. Znači nešto potpuno novo nam ide, a ljudima kojima je išlo super može da bude teskoba u drugoj polovini, da kažemo, ove godine, pa ajde sad da kažem da će ti ljudi imati pomoć od prijatelja. Svima kojima je išlo previše dobro, malo će da krene klizna situacija oko leta. Ljudima kojima je išlo gotovo ništa ako nije kretelo, ni sudski spor, ni bilo šta, verujte mi, sad će da vam sve krene. I tako da ja verujem u mnoge, verujem u vas, znam da me pomno pratite, drago mi je kad me nešto i pitate. I drago mi je što pratite na ovom kanalu, pa onda se po tome rukovodite da li treba putovati tamo, da li vamo, da li sačekati, da li uleteti, potpisati ugovor, ovaj pregovor, da li ući u ovu kompaniju, raditi, nešto graditi. I to mi se zaista sviđa što tako razmišljate. Do sljedećeg mog uključenja, vi imate broj telefona za zakazivanje konsultacija. Ja kad budem uvodila gratis jedno pitanje, to će biti nešto pred Vaskrs, 2-3 dana, i to baš onako da kažem, uveću onako crce za malo teže slučajeve. Tako da znate, dragi moji, pa se vidimo do sljedećeg uključenja. Srećno!